još jedna muzička priča. Stvaramo prijateljstva za uvek koja delimo sa vama. Jezik prijateljstva nisu reči, nego emocije. A mi sa vama delimo muziku iz srca. Život teče u laganom ritmu. Tamburaši to najbolje prate. To od konja sa osmehom žena. Često noću u moj život smrate. Često noću u moj život smrate. Kad se setim pesme od nedavna, uhvati me neka čudna seta, pa mi često na upanu reči, ne mogu se tačno setit leta. Svak na svoju stranu, ne živi se više ko nekada. Čini mi se sudbina me steže, pa se neću vratiti nikada. Čini mi se sudbina me steže, pa se neću vratiti nikada, maestra. Ostavit ću grobove i dedu i sve pesme što su svirci znali. I sve nade, čizme i salaše, i sva žita u mojoj ravnici. I sve nade, čizme i salaše, i mrkove u mojoj ravnici. Dunavom će možda plovit lađe, ko se ko se nađe, a ja ću negde gledat u daljinu i sve više tražiti tišinu. A ja ću negde gledat u daljinu i sve više tražiti tišinu. On je čuveni teniski trener. Kao selektor reprezentacije Srbije proslavio se u Davis Cupu. Imamo tu čas da ga predstavimo večeras u malo drugačijem izdanju. Naime, umesto reketa u naš studio je došao sa gitarom Bogdan Obradović. Sve će to, o mila moja, prekriti ruzmarin, smegovi šaš. I dvije će pokisle ptice sa tvoga oka prhnuti na jug.
ni jedna suza, ni malo volje, ni jedna slutnja, ni glas. A moglo je bolje. Reći ćeš, malo je tužno, a on je bio kopile jad. I staćemo goli i sam pred ovo ledeno nebo da. Miriše pelin pusto polje, procvale ruže i me. A moglo je bolje. Suda ne voli i čime od svijeta da se braniš kao ruža sa dva smiješna trna ili svom uzalud sve je protiv nas. Koliko je uspeha u tvojoj profesiji? Osvojio si Davis Cup, trenirao si Zimonjića, Đokovića, Tipsarevića, Međedovića, a opet nekako muzika je sve vreme prisutna u tvom životu. Otkud muzika to? Pa ja mislim da sam ja onaj baš pravi klasičar, dete iz geta Novog Beograda, gde su nas skupili sa svih strana, to jest ne nas, nego naše roditelje, moj otac iz Like, došao u Prigrevicu, to je kod Apatina, kolonizirali, to je ovo, ono čuveno mesto u blizini Apatina, to je Apatin u blizini Prigrevice, to moram kažem, i da se ne uvrede Apatinci. I naravno, došao je za Beograd, moja majka iz okoline Uba, jedno predivno mesto, selo Tulari, i ona je isto tako došla za Beograd, oni su se tu sreli, u jednu menzi, u jednom restoranu i zaljubili su se i onda se rodila moja sestra Jasna i onda nakon toga je bila kobna greška, rodio sam se i ja, tako da eto, tu sam. Da. Bogdane, s obzirom da se bavite sportom na vrhunskom nivou, pretpostavka je da je tu prisutan stres na velikim takmičenjima, naravno. Kako se borite protiv toga, odnosno da li muzika tu može da pomogne? Pa ja mislim da to jeste ključ svega. Stres postoji od trenutka kada prvi put udahnete, kada vas majka rodi. Tako kažu lekari, tako kaže nauka, tako kažu svi. Tako da taj stres, mi sa time živimo i to mene nešto mnogo ne uzbuđuje. Od tog trenutka kad se ja rodio, primio sam taj stres i nosim se sa njime. I puno ga volim, i puno ga poštujem, i puno ga cenim. I ne borim se uopšte protiv njega. On živi sa mnom, ja živim sa njim, mi smo dobri drugari. U vrlo smo dobrim odnosima i ja preporučujem svim ljudima da sa svojim stresom budu jako dobri prijatelji. Jedino što znam da njemu ne prija, ja to radim. Recimo, duge šetnje, bavljenje sportom,
ne toliko alkohola, cigareta, nekog lošijeg života i to njemu ništa ne prija. Tako da ja radim tu takozvanu kontru. Kako mu muzika prija? Prija mu muzika, ali koju on hoće. Ja namjerno sviram takozvanu kontru. A šta je to što bi posebno istakao iz svoje karijere, a da nije opet taj čuveni Davis Cup? Pa je jedinu stvar zaista najiskrenija. Mislim, momci su to zaista odradili. Ja sam tu neko, ajde mogu se da zovem nekim dizajnerom. Dizajnirao sam tu neke stvarčice i tako dalje, nešto se to složilo, ali moj najveći sportski uspeh, ja sam išao u osnovnu školu 25. maj i meni su kao petaka, petog razreda, stavili da igram za osme razrede protiv osnovne škole iz Zagreba. I ja sam na toj utakmici dao 10 golova. I ovo je bilo 10-0 za nas, pobedili smo Zagrebčani i to je moj najveći sportski uspeh. Sve su mi djevojčice aplaudirale, bio sam heroj škole, svega. I jedina tu stvar koja je bila problematična, a to mi je zaista pomoglo da preživim, da me otac nije zadavio, jer sam imao u tom trenutku 6 kečeva. Tako da onda su me jedan put naglo, sam sve te ocene popravio, sam bio najbolji sportista u školi i tako se i dalje nastavio. Da li si u tom periodu počeo gitaru da sviraš? Ja sam zapravo slušao gitaru, zato što moj prvi komšija, dva ulaza od mene, je bio jedan momak sa dugom kosom i on je tada imao vrlo ozbiljan ugovor za jednu vrlo poznatu grupu i onda je tamo davao koševe i posle je došao i baš je na toj utakmici zakucao i onda iz te grupe prešao u drugu. Radi se zapravo o Lazeri Stocko, on je iz Smaka prešao u Belo dugme. I on je živeo ulaz do mene i Laze tu svašta radio, snimao, svirao i tako dalje. Mi kao klinci smo se grebali. Ja sam neke albume Belo dugme znao pre nego što su izašli ti albumi ili te ploče. Jer sam ih slušao mjesecima kako je to Laze sve ponavljao sa ekipom. Dolazio je tu jedan momak, u to vreme sam zvao Željko Bebek, dolazio je neki Goran Bregović, neki Ipe Ivandić i neki ti momci koji su u toj skupini svirali, tako da ja sam bio direktni učesnik svega toga, ja i moji drugari, i nama je to bilo apsolutno i sasvim normalno. I onda je čak vrhunac bio pre nego što je izašao album Bitega i Princeza, neki su momci vi znali to da sviraju, ali smo na uvo skidali i onda smo nekoj lokalnoj žurci u mesnoj zajednici, u onim zgradama gde dole imate u ulazu one prostorije gde su penzioneri igrali šah, to su nam dali za Novu godinu kao da slavimo. Nova godina su uvijek slavila na vreme, znači davali su nam da slavimo 16. novembra, zato što je posle toga bila zauzeta ta prostorija za njihova dešavanja komunistička, logično. I mi smo baš onako se iščestitali 16. novembra i bilo nam je predivno. Izvinjavam se, 18. novembra se slavila Nova godina, ali sa školom u Pionirskom gradu. Da, ranije. Tako da imali smo puno tih proslava Nove godine baš na vreme. Koji su planovi za budućnost? Budućnost se, ja mislim, već desila. Ja sam očevidac svega toga, jer u zadnje 3 godine sam ja nekoliko puta odlazio u Šangaj i vraćao se nazad i putovao po Kini. Ja sam dobio jednostavno zadatak od Komunističke partije Kine. Mi smo se složili, to je naše zajedničke ideje, to da ja njima načinim budućeg broja 1 u ženskom i muškom tenisu, da oni osvoje Davis Cup, Fed Cup i da na olimpijskim igrama osvoje svih 5 zlatnih medalja, što znači u singlovima, u dublovima i u miksu. Dokle ste stigli? Stigao sam do selekcije dece, tako da sam uradio taj već prvi, da kažem, program. Postoje neka 4 velika kluba u Šangaju koje ja tamo, da kažem, vodim. Ima tu tričavih 24 miliona dece koje igraju tenis. Ja treba da uradim kompletnu selekciju, ima nekih 50.000 trenera, treba da uradim i selekciju trenera, ali sam uradio te neke, da kažem, šablone po kojima će se to sve raditi u čitavoj Kini. I onda ću na kraju imati tu takozvanu elite grupu, deca od 11 godina koji će doći u Beograd, u ovu našu lepu Srbiju, gde će jesti ovu našu divnu hranu, čvarke, švargle, krvavice, i kobasice, naravno, lovačke kobasice. Mi idemo samo po ovim predelima, nekim brdima, gudorama gde žive te predivne divlje svinje i tako dalje. I kad nam dozvole da se one love, mi ih lovimo i pravimo predivne kobasice. Ja mislim da Ljubica zna o čemu ja pričam. I to su jedni divni ljudi koji nama daju tu takozvanu organsku hranu, koja je zaista zdrava i prava, i sa time ćemo mi hraniti i ovu našu decu. Oni će imati 3 programa, jedan teniski, drugi je kondicioni, a treći je taj za oporavak, gde koristimo tu organsku hranu da se oni bolje oporave, a nema bolje organske hrane i bolje organske zemlje na svetu nego u Srbiji. Tako je. Bogdane, bilo je ogromno zadovoljstvo što si bio gost naše emisije Prijatelje za uvek i voljeli bi da te čujemo u još jednoj numeri. Hvala. Hvala ti.
tako mnogo znaš. Kao ko zmaglu uređaju se slike. Hej, mašina, pusti paru jač. Neke su žene pratile vojnike. Sebe bi na poklon dao bilo kome. Jer niko od vas ne zna moje brodolome. Sebe bi na poklon dao bilo, bilo kome. Jer niko od vas ne zna moje brodolome. Pokon da bilo, bilo kome. Jer niko od vas ne zna moje brodolome. Sebe bi na pokon da bilo, bilo kome. Jer niko od vas ne zna moje brodolome. Yeah.
In the sunlight of your smile, in the summer of our life, in the magic of love, storms above scatter the wind. Lovers dreaming in the night, reaching for paradise, but as the dark shadows fade, love slips away. On an empty stretch of beach, in the pattern of the waves, drawing pictures with my hand, in the sand I see your face. Skipping pebbles on the sea, wishing for paradise, sandcastles crumble below, the restless tide ebb and flow, listening to a shell, hoping to your voice, beautiful Maria of my soul. Of you remains, clinging to paradise, but as the distance from you grows, all that my heart ever knows, hunger for your kiss, longing for your touch, beautiful Maria. Hunting all my days, beautiful Maria of my soul, of my soul, of my soul. Vreme je da otvorimo naš prozor u svet i pozdravimo naše prijatelje u San Diego, naše drage prijatelje koji se bave očuvanjem srpske tradicije, kulture i jezika. Dobroveče i dobrodošli u Prijatelje za uvek. Dobroveče, hvala na pozivu. Veliko nam je zadovoljstvo biti u vašoj emisiji. Vesna, na vašu inicijativu osnovan je Srpski kulturni centar, zatim škola, jezika, kulture, izložbeni prostor. A zapravo ono što je najvažnije, to je da mladi imaju priliku da se upoznaju sa našim jezikom i pismom. Pa da vam kažem tačno, naš Srpski kulturni centar u San Diego je osnovan u junu 2019. godine, mada smo mi mnogo duže to pripremali, ali to je jedna bila spontana ideja i potreba ovde. I onda je grupa nas, desetak roditelja uglavnom, se okupila oko te ideje sa ciljem promocije srpskog jezika, očuvanja srpskog jezika, kulture i običaja
kroz različite organizacije različitih događaja. Nedavno, pre par nedelja, posjetili su nas predstavnici ambasade Republike Srbije jer su se zainteresovali za naš rad i sada se nadamo nekoj budućoj saradnji u tom pravcu. Pretpostavljam da su vas tom prilikom i obavestili da svake godine Ministarstvo spoljnih poslova organizuje i konkurs na koji možete da se prijavite kao Srpski kulturni centar ili udruženje, gde oni sa sredstvima određenim pomažu upravo ovo što vi radite. Da, to smo nedavno saznali, ali u svakom slučaju to nam je u planu. To je prvi Srpski kulturni centar u Kaliforniji. Da, ovo je praktično prvi Srpski kulturni centar u Kaliforniji, ili da bar mi znamo, mi ne znamo da se neko organizovao na ovakav način do sada. Nama je škola bila prioritet, jer je ta ideja rođena odmah pošto se Srpski kulturni centar osnovao i ta škola je, hvala Bogu, zaživela. Mi smo imali u početkom januara 2019. godine 67 đaka, što je nas iznenadilo. E onda kad je krenula pandemija, kad je sve bilo zatvoreno i zaključeno, mi smo se odmah prebacili na online časove. Nijedan čas deca nisu izgubila. Imamo vrlo sposobne učiteljice koje su vrlo edukovane i skoro smo uveli taj program Azbukom iz Novog Sada. Eto, to je neka naša veza sa Vojvodinom i sa Novim Sadom kao Srpskom Atinom, na što sam ja inače izuzetno ponosan. Ali možda bi Vesna mogla nešto više o tome da kaže. Pa ništa, ja samo mogu da dodam na ovo što je Milan rekao, da sam izuzetno ponosna zbog naše škole srpskog jezika i kulture koja je jedinstvena na ovim prostorima po tome što smo okupili vrlo kvalitetan prosvjetni kadar. Sve naše nastavnice su završile fakultete na prostorima bivše Jugoslavije i usavršile su svoje školovanje ovdje u Americi kroz master i doktorate. I tako da je da smo po tome zaista jedinstveni, a sa Azbukumom smo napravili kontakt ove godine i po njihovom programu smo počeli da održavamo nastavu. To je centar za organizovanje i učenje srpskog jezika osobama kojima nije maternji jezik i u dijaspori, oni se time bave preko 25 godina. Očekivanja su nam vrlo velika i zaista smo ponosni na taj projekat i taj kontakt. Dragi naši prijatelji za uvek, mi vam se zahvaljujemo od srca što ste bili deo naše emisije. Veliki pozdrav naravno za vas i za srpski živalj u San Diego. Želim vam svako dobro. Hvala i mi vam puno uspjeha u vašem radu, uživamo u vašim emisijama, predivnoj muzici. Samo nastavite i nadamo se da ćemo vas dugo gledati. Hvala od mene. Prijatno. Prijatno, hvala najlepše. A mi vas sada upoznajemo sa mladim, talentovanim Žarkom koji dolazi iz Bačke Topole. Moje ime je Žarko Pribaković i dolazim iz Bačke Topole. Tamo sam rođen, ali pohađam trenutno akademiju u Beogradu jazz pevanje. Sa tamburašima sam radio baš dosta puta, takmičio se po ovim festivalima u Novom Sadu, Sremskim Karlovcima, tu sam i počeo da pevam. I tako da je tamburaška muzika negdje neki moj početak. I onda sam bio pod nekim Pinkovim zvezdicama, dobro, tamo sam bio dve godine, dve sezone, stigao do superfinala u obe sezone. Najveća podrška za sad, mislim da je to i većini, porodica, mislim, oni su tu uvijek bili da mi uskoče, da mi posavetuju. Imam dva brata i dve sestre, nas je sedmor u porodici, tako da je velika porodica u pitanju i svi smo zajedno dobrim odnosima i tako da smo podrška jedan drugom velika. Bude uglavnom pozitivne treme uvijek, ali to je neka onda doza od odgovornosti da to ispadne sve kako treba. Tako da, dobro, sad se snalazim već, siguran sam. Ko si te rosnu travu, ne lomite mladu granu, oh.
ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što sta od života, ja bih dao za Ljiljanu. Sve što sta od života, ja bih dao za Ljiljanu. Ne pevajte pesme njene, ne dirajte mladu ranu. 5 godina ja negujem, 5 godina ja još čuvam jednu ružu za Ljiljanu. 5 godina ja negujem, 5 godina ja još čuvam jednu ružu za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što sta od života, ja bih dao za Ljiljanu. Sve što sta od života, ja bih dao za Ljiljanu. Ja bih dao za Ljiljanu. Žarko, zašto si odabrao baš ovu pesmu? Pa, ja ovu pesmu i nisam pre toliko pevao. Znači, od kad je izašao film Toma, da, pogledao sam taj film i čuo sam ovu verziju koja mi se posebno svidela. Ja radim inače sa bendom ovaj posljednje vreme i ajde, skinem ja tu pesmu. I kad sam je otpeo prvi put sa bendom, svidela mi se onako do kraja baš emotivna pesma, dirljiva, posebna. I mogu da pokažem neke emocije, a i pisana je za jednu ovaj, posebnu ženu iz tog vremena, tako da je to svidjela, mislim, stvarno. Da, divno si je otpeo, mnogo hvala, ti hvala. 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 Ja sam fasciniran za tvojom izvedbom ove pesme. Zaista nisam čuo nešto tako emotivno i dirljivo. Hvala vam puno. Zadržao sam suzu ovaj put, no da se vratimo na Žarka. Studiraš u Beogradu na jazz odseku. Tako je, da. Ja sam ove godine upisao Muzičku akademiju u Beogradu, smer jazz pevanje. Završio sam srednju muzičku u Subotici, također jazz pevanje, osnovnu muzičku u Bačkoj Topoli, klavir. Gde ja mogu da dođem da te čujem? Gde možete doći da me čujete? I ove devojčice koje gledaju našu emisiju, gde mogu da dođu da te čuju sa tvojim bendom kada nastupaš? Pa znate kako sad to ide po potrebi, nas ljudi zovu, ja radim što se tiče te strane, moj bend i Subotice, mi tu radimo. Ja sam s njima ušao u priču pre neke 2 godine. Kako se zove bend? Pa, nemamo, iskreno, nemamo ovaj naziv benda. Ja sam tu, pa eto, možete preko mene doći ti do njih. Hvala ti puno i hvala ti što si bio naš gost. Hvala vam najlepše na pozivu i bilo mi zadovoljstvo. Takođe. Beskrajnost pružila se steba, pod snegom belim pokrivena sva. I nigde nema radosti cveća, ni sunca.
sa Žarkom život da mi da. Ali jedan čovek u kolibi plače, od bola strašnog slomljen je i bled. I samo jedna uspomena osta, jedno ime, jedan dragi lik. Sonja, Sonja, tvoje crne kose, bezbroj puta mrzio sam ja. Sonja, zaboravit te ne mogu, iz Volginih dolina. Sonja, ko voda, prolazi vreme, beskonačna je ljubav moja. Čuj mi vapaj srca moga i uzdahe te, sibirski sneg dok nas prekri sve. Nekada smo bili muž i žena, i ja voleo sam te kao Boga svog. Mislutio nisam da si mi neverna, i nisam znao za Dragana tvog. Al kada li nek da te probao sam ga nožem posred grudi, gubicu vezašem me ljudi. Sonja, Sonja, tvoje crne kose, bezbroj sneg dok nas prekri sve. Dobro znamo njegove pesme, njegov glas i radujemo se što je večera sa nama. Željko Vasić. Lagali su me da živiš na drugom kraju sveta. Lagali su me da nisi više tako lepa. Rekli su da imaš baš sve pored njega, da te zlatom posipa i da ga voliš iznad svega. Ove ću noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem ja. I baš me briga što drugom te
što ne bi opet i ja. Uveć u noći poći da te nađem, uspem za ruku i odvedem ja. I baš me briga što drugom te krade, zašto ne bi opet i ja. Lagali su me da sanjaš ono koga ljubiš. Lagali su me da se sa njim sreća budiš. Rekli su da imaš baš sve pored njega, da te zlatom posipa i da ga voliš iznad svega. Uveć u noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem ja. I baš me briga što drugom te krade, zašto ne bi opet i ja. Uveć u noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem ja. Baš me briga što drugom te krade, zašto ne bi opet? Opet ću noći poći da te nađem, uzmem za ruku i odvedem ja. Baš me briga što drugom te krade, zašto ne bi opet i ja. Uveć u noći poći da te nađem. Baš me briga što drugom te krade, zašto ne bi opet. Zašto ne bi opet i ja? Željko, rodom si iz Zaječara, odrastao si u muzičkoj porodici. Da li je na tebe imala uticaj čuvena zaječarska gitarijada da prosto uđeš i ti u svet muzike kao i tvoji, da kažem, najmiliji u porodici? Da, pa dobro, moram da kažem da je pre svega moj otac najzaslužniji za moje bitisanje u muzici. A mislim da je prepoznao pre svega taj moj talent i onda kroz igru nekako me... Prevario. Gruba reč je da kažem naterao, ali zainteresovao da obratim pažnju na muziku i da zapravo zarazio me. Znači, nisi bio jedan od onih koji je počeo se bavi muzikom da bi šarmirao devojke u odeljenju? Ne, to je baš ovaj bilo u ranoj mladosti. Onda sam upisao ovaj nižu muzičku školu i tek tada je, kada sam krenuo da se upoznam sa nekim muzičkim žanrovima, tada sam, kao i svaki klinac u Zaječaru, osetio draž rock'n'rolla. Da. I nekako je tako bio inficiran tim našim festivalom i zvukom. Imao sam bend jedno vreme, međutim nismo se baš nešto proslavili. Našli, to je bilo ono vežbanje po garažama i tako dalje. A to ima svoju čar. Mislim da klinci treba... Nakon završene muzičke škole, počeo si praktično da nastupaš i po klubovima. Ono što je zapravo prekretnica tvoje karijere, to je nastup na Sunčanim skalama. Tako je. I pesma Žena kao ti. Tako je, to je 2000. godine, to već 21. Da, davno, jedna. Veoma sam ponosan na svoje početke, svakako. Da, pa zapravo treba da budeš i ponosan i na sadašnji rad. Da, pa to dobro. To su veliki uspesi na svim muzičkim poljima. Da li postoji nešto što
nisi još ostvario u muzici, a što bi želeo? Suštinski, ja svoja interesovanja ostvarujem. Nisam neko ko ima neke, kako bih rekao, nerealne želje. Ja sebi napravim okruženje gde se ja komotno osjećam. Tako da, A što zapravo više voliš? Živi nastup ili rad u studiju gde si isto veoma posvećen? E, pa to je sad jako teško. Da. Pa prva radost jeste u studiju. Zapravo kada se desi da. Pesma, kada se to kreativno radi sa sjajnim muzičarima i tako da, ja stvarno volim vreme da provodim u studiju. I nekako koncert je potvrda svega onoga toga što sam radio, da li grešim. Mm-hmm. Da li je ta moja radost u početku bila opravdana ili ne. Tako da mi je svakako to koncert dođe kao potvrda za veliki trud, jel? Da to neko prepozna i da zajedno sa mnom ljudi pevaju moje pesme. A iza tebe su brojne pesme, albumi. Šta je to na čemu sada radiš? Pa eto, sve nas je omela ova korona i ova situacija cijela, ali ja sam pre nego što je krenulo ovo 2019. planirao da proslavim 20 godina karijere od pesme Žena kao ti sa novim odloženo albumom. Odloženo je ili dalje. Tako da, to smo sve pomerili za neka bolja vremena. Suštinski, sad iz tog ugla moram da kažem da je možda i dobro što sam sad malo odložio taj novi album. Mm-hmm. Jer su međuvremenu desile neke nove pesme, neke sam povukao, neke sam menjao. Imao sam više vremena da slušam. I ja jedva čekam, mislim, da se situacija poboljša u svakom smislu, ambijent, da se vratim svom pozivu, jeli, da objavim album i podarim to svima. Sada ćemo čuti jednu lepu pesmu koju je komponovao naš dragi zajednički prijatelj Vuk Matić. I vaš kolega. Tako je, naš kolega iz Narodnog pozorišta. Pesma se zove? Ljubavi. Ljubavi. Hvala ti što si bio naš gost. Hvala vama. I želimo ti svako dobro u budućem radu i životu. Hvala. Izvoli. Posle toliko godina, zar mesec nije više žur? Pa me obasjava ti put, ili si sada stvarno otišla? Posle toliko godina, prevaraj nadanja, zar baš sad si morala, kad te dok da ti kažem ja? Ljubavi, na mesec stajem kao te, ležim ranjen kao zver, pustila glava, srce da pati. Ljubavi, kurva je moja sudbina, baš dana kad si otišla, naučio sam da te volim ja. Toliko godina, sad kada ostao sam sam, opet sebi dopuštam da život s tobom propuštam. Posle toliko godina, prevaraj nadanja, zar baš sad si moj? Kad se dok da ti kažem ja. Ljubavi, na mesec slajem kao te, a ležim ranjen kao zver, pustila glava, srce da pati. Ljubavi, kurva je moja sudbina, baš dana kad si otišla, naučio sam da te volim ja. Ljubavi, na mesec slajem kao te, ranjen kao zver, pustila glava, srce da pati. Ljubavi,
kad si otišla, naučio sam da te volim ja, naučio sam da te volim ja. Svirci moji, još je rano, tek je ponoć tu. Svirajte mi polagano, uspavajte ju. Propio sam tri banja, još se smije iz šokanja. Pustite je, neka spava, lepa je u snu. Propio sam sto lanaca i četiri konja vraca. Pustite je, neka spava, lepa je u snu. Veliki narodni orkestar Radio Televizije Vojvodine. Svirci moji, još je rano, tek je prošlo tri. Još je noć na Jorgovano, ona tamo spi. Izbudi me kako više, Jorgovano sve miriše. Neće biti nikad više, to što noća svi. Da svirci moji, valja poći i noć ima kraj. Spržit će me njene oči, ubit će me sjaj. Dan se rađa, jutro rudi, budite je, nek mi sudi. Grešni ljudi odlaze u raj. Da se rađa jutro rudi, budite je, nek mi sudi. Kažu zoro, grešni ljudi odlaze u raj. I svi si moji, valja poći, jer sve ima kraj. Hvala vam, naši prijatelji, za uvek. Vidimo se i sledeće subote u 21 sat. Maestro.